Danas u praktičnoj ženi. Ćuretina sa dimljenim kačkavaljem i pesto dženoveze sosom. Recept idealan za nedeljnu porodičnu trpezu. Ja sam već ukrala recept, ja ću koliko sutra ovo da isprobam. Baš mi je drago. Baš mi je drago da vam se sviđa, znači da ovaj treći put da dođem. Prelepo. Nema hoćeš, nećeš. Kada Bojana Stefanović raspari cipele, spoji neodoljivi italijanski desert sa princes krofnicama, kremom i voćem. Crveno, plavo, Viti. Belo. Eto. Crveno. Ništa nije slučajno. Tako, tako. Nikad, ne. Nikad. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.